že nemala som s kým. Samo što se nikad neće vratiti. Mrtve su. Daj mi četiri samo na jedinicu. Šta ste radili? Možeš prestati. Jesi ga jebala? Nisam. Koji ću ja tebi kurac u životu? Mlada si, lijepa, pametna. Barem ti imaš izbora. Koji ti kurac, znaš sam šta sam Krkanu napravio zbog Soma, evo. Zbog Soma, ti meni duguješ pet. Koliko li ima para? Če meni ikad krenu neki kurac u životu? Pa nije sve u lovi.